Dobro jutro, društvo. Danas je nedelja, malo sam se pustio danas duže da spavam, do 26. I danas imam posebnu priliku da istreniram sa jednim drugom sa kojim smo inače trenirali jako pre nekih 2 godine. Sad smo nam se puti malo razišli, ali se vidimo tako s vremena na vreme zbiđemo trening, posljednji trening gde je bio pre 6 meseci. Okej. Zašto on? Zašto danas? Danas dolazi on ovde, kod mene u vežbaonicu, da zbiđi 1500 zgibova. Ej. Dolazi da zvekne 1500 zgibova. Kako će to da prođe, vidjet ćemo, ja ću da mu se pridružim, pa vidjet ćemo da ću da dobacim da 100, 200, ne znam, nikad nisam probao. Vidjet ćemo kako ću da se provedem ja na zezanju sa njim. Pričat ćemo nešto malo pre toga, treningu, o njegovim ciljevima, planovima, kako je prošao prošli put kad je radio toliki broj skibova. I pričat ćemo tokom treninga, to jest tokom tih 1500 zgibova kako se osjećao. I pričat ćemo o tome kako mu je bilo posle 1500 zgibova. Vidjet ćemo kako je propatio kroz 4 sata rada, tako kaže. Tako da budite s nama, a možete malo njega da čujete, pa se vraćamo u vežbaonicu. Vidite moje papuče. To je moj ker. Kuče, 2 dana ne možeš da budeš ceo. Češ da te pustim na njega? A? Ga pocepaš. A? Mnogo si zajebao. Drž ga ovdje. Ovdje ga drži. Češ da ti kažem ironiju? Moja kuća ima diskus herniju. A to je druga priča. Ima diskus herniju, 10 dana ne mogu hode. Majke mi. Dobro jutro. Gdje si kuće? Sad ću gotovo dođem, stani. Ajde, pusti. Gdje si pošao? Moj. Si ti došao na slavu, a? Čaj. Dobro. Ali za me batucelu. Ali? Idemo batule. Ajde, sad mi gotovo stani. Širo sam se jutro. Nema, ne pušta, brate, šta si ti mislio? Kod njega u dvorište si došao. Dobro, čeli. Slušaj, juče se popeo na ovaj radijator i pao je. I sjebo nokat. Zato sam čao. Da, i sad pokušao s tim noktem da ti uhvati kesu. Zato sam cvinao. A inače diskus herniju dobio. Evo što hoće da prođe ovdje gurne i ovoga lupi. Bam! U dupe. I izbilo mu pršlje. Sam, Majke. šta išao na snimanje, a? Išao snimanje tamo, mislim. Na logo, baš to, ono... A nisi vidio? A uživo nisam, brate, vidio sam ovako deluje... Mnogo lakše uživo. I evo nas ovdje. I ispred mog znaka, na mojoj travi, u mom dvorištu sa mojim drugom, Mladenom Jovićem, mojim Stefan Grašković, ovo je Mladen Jović. Ja sam I ovo Mladen je Jović. čovjek koji je došao da se ispovedi posle 1500 zgibova. Znaš, ja sam napisao tamo u planu ispovest čovjeka koji radi 2000 zgibova, da znaš. Dobro, će vidim. Da znaš, tako da... Da znam za napred što me čeka. Da ne bude da sam menjao naslov. Ja imam dva plana za danas. Jedan je da ponovim rekord od pre 2 godine, moj lični. 2 godine. Možda i malo više, ne znam. Novembar 2020.
ili 19. Nisam ni siguran. Nije ni bitno. 1500 minimum, maksimum 2 sata. Od 1500 do 2, sam upalio mikrofonče, jes? Da. Od 1500 do 2. Da, taktika. Ti ćeš da budeš zapisničar. Da, Udarećeš tamo, da. Udarećeš šajski. Maksimum 7, minimum 5, ako baš narušim formu 4 po minutu. Da. Znači, eto ti, srednja vrednost neke 6, to je 360 za sat vremena, 5 sati kasnije. 5 sati kasnije. Jedan zgib na minutu. To je otprilike ta kalkulacija. Jel imaš neki, kao što se zove, kako se zove, dodatak kako treba da izgleda zgib? Često bar ili... Ne, ovo će da bude, mislim, forma će vjerovatno da se narušava kako se budu odlazile na više brojke, ali gledat ću da bude onaj chin over the bar, minimum. I da nema keepinga ako je to moguće. Dobro. Znači, striktni. Onaj pravi, ono kao skiterski džip. Pravilno. To je gimnastika. Učin svaki. 2015. je bio prvi marš na CrossFit Gamesu. Ono, 1600, 110, 300, 1600. I kad sve završili dole da stoji komentar, kaže, fanovi dalje čekaju da se uradi jedan zgib. 2000 lajkova komentare. Da, uz dužno poštovanje svih crossfitera. Zvanično se nije završio maraton. To je to. Zagrevanje 300 sekundi i gotovo ulazim u zonu. 300 sekundi. I ja ću da radim na svaki minut 3 zgiba. Opa, ti si pacer, a? Da. Meni će da bude teže. A radi... Imaš neku kesicu magneziju? Imam kutiju magneziju. Ovo je za mene? Može, brate, nisam ga ni koristio. Evo ti, neko dnevno kutiju. Sada mi 50, da. Moram da posjedujem kutiju pola magneziju. A ti u toj crnoj kutiji nije kesi? Ovako kutiju drugo ne. Što sam, sve kad bih pitao, ne bih znao šta sam pitao. Bez magnezijuma radi. Mogu samo da mu nabavim krač. Ništa, morat ću samo da zamolim za jedan peškir Biće, brate. i rolnu toalet papir. Biće, brate. Ja će se useriš. Ma brate, vidi šta sam kupio od namirnica koje treba da me sprovedu kroz ovaj višečasovni izazov. Orašaste plodove, banane, neko energetsko piće, verovatno tipa guarana, katica i Ready Restart Lemon Grape. Sponsored by no one. Da. Dobro, brate. Ranije nisam razmišljao o tome da neću da uspijem. A sad razmišljaš? Sad kad sam malo stariji, razmišljam, brate, može da se desi da telo popusti. Što je isto valid. I? Još jedna stvar koja ti fali. Čati. I imaš sve. Ovo što sve kolačić. Ne treba ništa. Muzika, brate. Da, to možeš sporadiš. Da su više rano zbog ukućenja. Svi su budni. Ovo nije Dame i loše. gospodo, da li će ovaj čovjek danas uraditi 2000 zgibova ili 1500? Ovo ovdje nije loše. Nego kad ti izdaju noge kako će staneš. Disciplina je tvoj najbolji prijatelj. Tako da, brate, ako želiš da pričamo o načinu da mi skreneš misli, možeš slobodno da to. Kad dođe vreme na to. To je 77 komada. To je 9 komada.
Pola čuke je prošlo. Izgleda dosta sveže, evo ja izgledam isto dosta sveže. Kao da sam na moru. Kao da sam došao na limunadu. 30 serija po 7. Znači 210 još. Da li će da mu bude bolje ako kažem ovo? 1790. Prošlo je pola čuke, ja se osjećam sjajno, mogu tako još pola čuke. Od 3, znači 90 giba za sat vremena. Morat ću 2 sata da radim. Da bi kao nešto bilo. Mogu bi na 4 da povećam pa kut izgorim, a? Ništa, sljedeći pola sata 4. To neću da radim. Ajde, uveć. Ja ću 3. 3, ajmo nego 3, onda 3. 3 na 3 minuta. 3 na 3 minuta, možeš i na 2 vrata. Možeš. Sigurno, no kažem ću ti ovo. Ne, radit ću 3 na minut pa dok ne stignem. Aha, 3 na minut, ja sam mislio na svaka 3 po 3. Na 3 na minut pa dok ne stignem. Pa ću posle noge da radim. Šta li kaže, samo prebaciš. Ko ako ne ja i kad ako ne sad? U pozadini Infected Mushrooms. Ne, šta je to? Infected mushrooms. Infected Mushrooms. Samo što ono mora da isključi zvuk Da, na celu priču, znači to mi padne. znam. Nema da izgleda. Evo, ušli smo u 11. rundu, gotovo. Ajde vidim dok ja mogu da ozim baš mislim. Ajde šta će da bude bolje, šta koliko ću sljedeće nedelje moći da vozim. Onda mogu da smotam volan u levu, u desnu. Šta radiš, brate? Strojim pa. Si uspio? Iseče mi strunjač, čovjek. Može. Vidim da mi usre strunjač. Tri komada na minutu, prethodnih sat i 16 minuta. Sat i 16 minuta. Vidjet ćemo dokle ću do tera. Ispao mi grip, ej. Radi izgibove i spavam u koleno. To je tako moj. Lik se upravo operisao sam sebi. Dođi da pokažeš šta ću raditi. Čak imam još. Operiši mene. Ušao sam drugi sat, sad mi sedmi dalje. To je dobro znam. Ušao sam u drugi sat, pa mi 4 dalje. To je više nego što sam očekivao. Znači 420 je urađen. Ja serim nešto posle, osjećam se dobro, pa 160 giba sam uradio kao. To malo više nego trening da sam odradio.
Ja se ugasio, prebacio sam 300. Prošli put ja mislim da sam uradio 200 najviše u životu, tako da sam 100 u plusu, ja sam zadovoljan. Šake su dobre, sećam se dobro, mene su dobre, ali ono što je bitnije, ovaj čovek se bori. Boom, we are live! I evo nas 2 sata posle. 2 sata posle. Ja sam nešto teo, brate, da dođeš u 5 ujutro. Došao bi ja, brate, i u 5. Ali isto bi bilo. Pa, tako Ne. dan. Nebitno, krenuli smo s namerom da uradi od 1500 do 2500, do 2500. Opet ja sam ti već gurno vetar u leđa do 2500. Do 2000 zgibova, ali na kraju smo završili to je završio na 840. Ja sam 300, ja sam prebacio svoju magičnu brojku, ja sam zadovoljan. Doduše nije bilo ono nešto teško, mogu sam sigurno da teram još na 20 minuta. Ali ajde, rekao, neću, dosta je. Tako da sljedeći put kad radiš, daj me, hoću ja da probam. Hoću da probam da te prebacim 300. Ajde, naćemo još jednu. Tema je ispovest čoveka koji je hteo da uradi 2000 zgibova, Ali ne može. ali ne može. Doduše, ovaj čovjek je prošle godine, preprošle, uradio 1500 zgibova za 4 sata. No, 4:20. 4,5 sata. I ajde sad malo da približiš ono tamo što je bilo, to je pre 2 godine kako je bilo i sada. Čemu razlika, šta se desilo, zašto smo stali, Tebergo si fino bre, 2 sata je po 7 zgibova na minuti radio, to je prilično dobro. Pa ovako, znači, prvi put u životu kad sam uradio za trening 120 zgibova, razbolao sam se nedelju dana. Nisam mogu da stanem iz kare. Temperatura. Kao, raspao Da sam. je bila korona, tad mislio bi da si dobio koronu. To je bilo baš davno. Kad Sve svemu, to je bilo 2000, ne znam, 9, 10. 13 godina. Baš je bilo davno. Pre 2 godine i sad, fizički sam snažniji, ima odmah kontraefekt masivni u mišiću. Povećao sam i izdržljivost, znači tad sam radio 5 u seriji, par puta po 6, ali sam mahom držao 5. Sad sam startovao sa 7 u seriji i držao sam 2 sata, što znači da je celokupna snaga porasla i hvat. Podlaktice su bile dobre, stisak je bio dobar, odnosno hvat, rame je bilo dobro, leđe su bilo dobro, sve je bilo dobro. Znači učeličio si se, otporni si postao. Da. I evo sad, pošto nisam uspeo, ne mogu da kažem 100%, ali bio sam 100% ubeđen da ću da probijem tu granicu od 1500 i da dođem do te od 2. Međutim, ono što nisam uzeo u razmatranje, tako da svaki put učim, pa kao i sad, a to je da šake su s unutrašnje strane toliko dugo pod naporom da su, jel te, kao reakcija tela na česta trenja, stvarali su se ta žuljevi, jel te, ta zadebljanja i vremenom se to stvori se tako par naslaga po 3, 4 i 5 mm i sve preko 5 mm krene da puca, može da se skine, to nije ništa bolno, može čak pod vrelom vodom i da se obriju ili da se ceku makazicama, da se zaliju rakicom, što si vidio da se radi uživo. I sad sam ja došao u onu poziciju da sam kao zmija, brate, počeo sam da se presvlačim kad nije bilo vreme, brate, kad nisam prepoznao to vreme, tako da to je sad jedna lekcija koju sam naučio. Tako da morat ću da vodim računa o tome. Inače, žuljevi izlaze, brate, zato što ti telo stvara adaptaciju na dat zadatak. Tako je. Što su dalji žulje, znači da si više rinka. Šta ti kažu moji žuljevi? Da li je sad žuljevi? poenta da bi bio efikasan, možda si treba manje da treniraš? Da. Da. Ili bar da odmoriš par dana. Pa, ili bar da sredim šake toliko da stanjim te žuljeve na minimalno. Mislim, generalno nismo napravljeni da radimo jednu stvar toliko dugo. Znači, ja smo kroz vreme, godinama, ali ne tu količinu tim intenzitetom. Znači, nismo napravljeni da povlačimo ništa 2 sata na svaki minut. Jasno, nismo.
Iako ja pokušavam. I onda mi telo iznova... Počinje novi genetska mutacija. Pa, brate, ne znam. Rađaju se deca sa debelim šakama, to zato što su dobili instant žuljeve. To je njegova genetika. Njegov gen proradio. Tako da, jeste poražavajuće, ali i ohrabrujuće. Znači, ohrabrujuće, izvukao sam poučnih par lekcija, znači, snage ima, volje ima, izdržljivosti ima, nisu mi nikakve krize, nikakva pad energije, ništa, jednostavno samo ono što sam očekivao da će se desiti na 3 sata treninga, na preko, recimo, to je bio 200-300 ponavljanja, desilo se na 300, i onda sam ti rekao, ušao sam jednostavno na ulicu posle prvog, pa evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na ivici. Hajde pokaži, molim te. Da. Pokaži na šta to liči. Da ustanem, a? Stani, idi do kamere, samo mi mnogo blizu ime da ti zamuti. Pa ne znam zbog sunca, brate, kako se vidi, ali... Vidi se, super, brate. Nisam siguran, nije ni bitno, slikat ćemo, brate, to je užas, brate, Bože. Sačuvaj me, Bože. Strast, Bože. Dobro, šta veruješ da je ključ da dobaciš do 2000? Šta mora da se desi, šta mora da bude drugačije? Pa, pazi, iste sekunde kad ti se otvori prvi žulj, znaš da će se otvore svi, samo gledaš da prebaciš brojku i da izdržiš tu bol, znači nije to sad nesnosno, to peče, znaš, živa je koža, mislim. Nije na skali od 1 do 10, to je konstantno 5, 6, ali je, ne prestaje, konstantan je, znači žarite i vreme, da, znači nije oštar bol, nije tu bol, ali jednostavno tu je, kao goruća neka senzacija koja svaki put kada hvatiš šipku i sve teže i teže. Šta treba da uradim? Treba da smanjim mišićnu masu. Na koliko bi bilo idealno? Pa, s ove tačke gledišta, verovatno 3 do 4 kilograma. Misliš da ne treba se vratiš na 84, 3? Okej, mislim, u zavisnosti sad, nemam baš mnogo odakle da skidam. Ranije sam imao malo masnih naslada, ima me i sad, ali mislim da 3 kilograma lagano, ovde ne trpim mnogo u snazi. Mislim da sam trebao da koristim tanke sunđere i trebao sam da imam magnezijum u prahu. Nisam ja kriv. Majka. I možda sam trebao da namotam one, kao kalisteničarski, one, kako se zove, tkaninu na šipku, da mi malo naprave kao rapaviju podlogu. Mislim da je to bilo ključ da prebacim tu brojku. Što sledeći put znači? Malo veća i bolja priprema. Pa da, ne znam za proces oporavka, znači ne ide sad krv, ali treba sad proces da ojača koža. Pa treba će, brate, da se uvatiš za šipku. Proći će. Proći jedno mesec dana da mogu ponovo da divljam. Ali dobro, eto da to... Uvijek možeš da divljaš. Znači, ne bola su kolena, butine. Pa sad će se trči. Sad će da se trči, sad će... Invictus, vidimo se, ako je tribalion, vidimo se za 2 nedelje. Da, sad će samo ta strast da se transformiše ka nečemu drugom, brate. Biće sad tu mnogo vežbi guranja, brate. Biće tu plankova, trčanja. Dobro. To je to, brate. Bitno je da se ne staje. Nema staje, nema, ovo je samo... Znaš da je tribalion na Torniku, na Zlatibor. To je lepo, to je fantastično. Pozdrav za tribalionce i Invictusovce i ostale, brate. Čudo. Še vidim. Vidiš? Šta da kažem, brate. Polu čovek, polu zgib je danas podbacio, ali... Postao je čovek. Da, Ipak čovek. Ipak sam čovek, ipak ti planiraš, a Bog se smeje. I šta bi rekao, brate, svakome ko bi hteo da proba da uradi 2000 zguba? Šta čekaš? Nemoj to da radiš. Nemoj da radiš to ako nemaš magneziju u prahu. I tkanine kalisteničarski. Da, treba dobro pripremiti. Ja sam na 300 dosta, nemam ja mu. Da vidim šaki. Pa ti si kao papa, bre. Ko da nikad nisi ništa teže od olovke u životu uzeo. Ja sam žensko, treba da imam lepe šake. Vidiš moja šake. Nemoj, brate, sada se javi, brate, par devojaka koji imaju šake zajebane, brate, sa unutrašnje strane. Ja pričam za ove šta znam. Da, to je to. Nažalost, do sledećeg puta, vato. Do sledećeg puta.
Dve bitanke, ajde. Glavnu stvar sam zaboravio. Ako nisi, klikni na subscribe, udari like i postavi pitanje u komentaru za Čelovog ili mene. Nemoj da mi postavljaš nikakvo pitanje. Postavi pitanje. Šta će me pitaš? Ja ću da pitam.